Natoša, dobar dan. Dobar dan. Ono o čemu smo pričali, polako se realizuje. Prvo smo sakupljali sekundarne sirovine, a danas prava radna akcija kod vas. Jeste, deca su donela alat, vredno rade, svi su nasmejani, pričaju. Samo ovo vreme malo. Samo vreme malo, ali nas ni vreme ne može da zaustavi. Koji su ovo razredi? To su drugi i četvrti razred. Komunalac je tu doterao dosta toga, kakav je plan? Plan je da posebno sadimo znači cveće, isto u saradnji sa komunalcem, i da ulepšamo dvorište još malo. Vremenske prilike su nas malo omele, inače planiramo i da farbamo ogradu, da se slika i tako. Dobro, to ćemo u drugoj fazi. Da. Vidim da će i ove ivičnjake da urade, ali tako? I ivičnjake, i cveće će tu da bude, kupe, jedan mali parkić za odmor i za decu i za nastavnike. Sad ćemo pitati direktora šta je sve spremio. Inače, likovni radovi su urađeni, pretpostavljam. Sve. Ručni radovi takođe, literarni radovi. Yes. I čekamo četvrtak, bit će lepo vreme, da znate, to smo obezbedili. I knjige su obezbeđene, i knjige. Kao nagrade za najbolje radove. Sad ćemo pitati direktora šta je sve obezbedio. Yes. U redu. Hvala, Nataša.